Mislim, da znam što treba, šta je sad? Šta je danas rekao nešto što do sad nije? Nije ništa rekao što do sad nije. Pa to ti kaže. Ili ti njemu? Ništa. Sve je isto. Tako da. Ti kad se te da. Juče i plus što si bolesna. Plus juče si se totalno promenila.